Nestalo je struje i mračno je sve. Izbio je kuršlus i pičvajs bre. Onda je pod prozorom iskočila neka teta. Udelite mi momci elektriciteta. Nema ženo struje ni kod nas, bolje dođi gore da nam sisaš kobas. Krenuo na brzim hodom ka kobasu mom. Kad eto iz akvarijuma iskočio je som. Som je počeo brkove da suče i uzeo je trofaznu žicu da vuče. Kuršlus! Šta si rekao? Kuršlus! Aj ponovi! Kuršlus! Sad će druga strofa. Kuršlus! Zajebo se, evo sad će. Uključio sam bateriju jer vidljivost je manja. Kad uleteše u stan, dva pacovska sranja. Jedan odmah počeo stvari da mi glođe, a ja uzeh kasetu Raičević rođe. Strefio sam pacova posred čela, odmah su mu ispala creva debela. Nećeš se ti meni kurčiti po stanu, ti si nama progrizao našu elektranu. Za drugog glodara me zaboli kurac, kad eto ti iz akvarijuma iskočio je gnjurac. Gnjurac je uzeo rukave da suče, počeo je trofaznu žicu da vuče i napravio je kuršlus! Šta si rekao? Kuršlus! Aj ponovi! Kuršlus! Znaš li kad će treća strofa uopšte? Kuršlus! Ma znam, evo sad ću. I dok je trajao pičvajs po mome stanu, baba je po kući prosipala hranu. Tada je baba naletela na dedu, distribucija se otvara tek u sredu. Šta ćemo sada da radimo do srede, kako se izvući iz ove elektrobede? Babine su mačke po celom stanu srale, stavit ću je na bicikl da okreće pedale. Ale to ti belaja, baba je u formi i vrti pedale iznad svih normi. Ovakvu struju pravi naša baka kad na našega soma ustremila se s vraka. Som je počeo svaku silovito da tuče i uspeo je opet trofaznu žicu da izvuče i napravio je ogroman kuršlus! Zar opet? Kuršlus! Mogu da verujem. Kuršlus! Jer ti počniješ treću strofu? Kuršlus! Ne bre, ti sad pevaš. A onda na mojim vratima je ispao ekser i tip iz distribucije je izvadio teter. Pita ima struje u kraju mom, kad uveliko na ražnju svraku vrti som. Onda je došla nečija ujna, svojim prdežom pokrenula, brojila strujna i eto sada ima struje, srećni su svi. Soma tada juri smo da ga ubijemo mi. Pravi smo mi tada odreske od njega kada pojavi se baba na vrhu brega svojim podrikom moćnim. Napravio oluju i opet nama oduze našu lepu struju. A bre, šta je ovo, nema struje bre, ovo je kuršlus! Kuršlus! Kako je dosadan bre ovaj... Kuršlus! A plati bre struju bre ili će biti... Kuršlus! Nemoguće da je opet... Kuršlus! Mogu da verujem da ovo treba kažem još 3 puta. Kuršlus! Nije još 3 put, nego još 2 put. Kuršlus! Evo ga bre, ovo je zadnji put, nećemo se više zezati. Kuršlus! Ej jebi ga, šta je ovo u pičku matru? Kakvo je ovo sranje u pičku matru, ne mogu ni pesmu. Opet ne struje bre. Jebote bre. Ovo je bre kuršlus!